Za oko 2,5 meseca se može očekivati početak radova na rekonstrukciji zgrade stomatologije. Iz Kancelarije za javno ulaganje stigao je pozitivan odgovor i za ove radove je opredeljeno 137 miliona dinara. Sledi posao raspisivanja tendera kako bi se odabrao izvođač radova. Sledeća etapa je da gradska uprava raspiše tender za stomatologiju. Ne mora baš mnogo da se žuri oko toga, ja bih više volala da se bar završi ova vertikala u domu zdravlja, pošto imamo dosta našeg osoblja koje je na stomatologiji, pa da uselimo tu vertikalu koja se sad trenutno radi i onda da počne stomatologija. Samo što je stomatologija vrlo specifična grana medicine, pazite, oni koriste i kompresore za vazduh i vodu u onim stolicama, tako da je neka moja ideja da se iseli cela zgrada po okolnim školama, pošto imaju ambulante u školama, pa nek rade tamo prvu, drugu smenu, a da majstori lepo uđu i celu zgradu odjednom rade. Prosto je nemoguće prekidati radove po nivoima, jer kompresor dolazi sa jednog mesta, voda isto tako, samo se posle raspoređuje po tim njihovim stolicama i mislim da je mnogo lakše i za njih i za pacijente i za majstore da to bude odjednom da se uđe, da im niko ne smeta, da oni mogu da odrade posao kako treba i kad se završi da se useli cela stomatologija takođe, najlepšu stomatologiju u Srbiji, prosto i to su sredstva koje nismo očekivali, mislili smo da će biti manje, što ja mogu da se zahvalim samo Republici Srbije što je dala tolika sredstva i prepoznalo da treba u Valjevo uložiti neki novac koji uopšte nije mali. Kako je javnosti već poznato, radovi na rekonstrukciji objekta Doma zdravlja su u toku. Ja sam vrlo zadovoljna, nekad i ne volim to da kažem da ne bi nešto izbaksuzirala, ali vrlo sam zadovoljna obzirom da su ljudi dosta toga već odradili. Mislim da je ostalo sada samo da se završe prozori, da bi mogli da izmenjaju prozore, jer prosto izašli su nama u susret, nisu hteli da skidaju prozore i onako je hladno, sa druge strane je grejanje ugašeno. Tako da nam je ovde inače hladnije nego što je obično. Kad bude to gotovo, oni će staviti prozore, završili smo struju, završili smo vodovodnu mrežu, završili smo kanalizaciju, nešto malo je ostalo dole u prizemlju na rengenu da se uradi oko toaleta i nakon toga kreće menjanje stolarije i završni radovi. Neću da prejudiciram kada će se to završiti, prosto ne želim ništa unapred da govorim, mislim da će to sve biti po planu. Pre plana može, posle plana sigurno neće. Do onog trenutka kako su oni planirali, tako će i biti. Tako da mi funkcionišemo onako kako smo se organizovali i mislim da nema nekih većih problema. Svi su pacijenti upoznati kako se radi u domu zdravlja, sve su službe pokrivene. Eto, tako da vrlo smo zadovoljni svi mi koji smo učesnici ovog projekta. Možda građani nisu zadovoljni, ali nekako se stiče utisak da je velika gužva, ali u suštini ako pogledate da je to samo polovina doma zdravlja, nisu tu ni velike gužve, radimo kao i uvek što smo radili, ništa nije poremećeno. Mesec april je rok za završetak radova koji se trenutno izvode u delu objekta. April je mesec kada treba da se završi sve po planovima i onda prelazimo na drugi deo doma zdravlja koji je po obimu manji od ovog prethodnog, jer u ovoj fazi je rađen i ceo kompletan treći sprat, tako da to podrazumeva znači sve pod pokrivačem, znači i severnu i južnu stranu. U domu zdravlja ističu da nema većeg broja žalbi od građana. I nema nekih žalbi, sporadično kao i uvek. Prosto neko je nezadovoljan, većina je zadovoljna, što je nama najbitnije. Kažem, stiče se utisak velike gužve, mada je i logično u ovom periodu kada je hladno vreme, da su prehlade, da su virusi u opticaju, ali sve to vrlo kratkog daha, tako da mi funkcionišemo onako kako treba. Mi ćemo biti najlepši i najopremljeniji dom zdravlja u Srbiji. Znači, mogu da vam potpišem, ne samo ja, nego i ljudi koji su upućeni u sve ove radove, da nema takvog doma zdravlja u Srbiji. Znači, mi ćemo biti kao što smo u svakom mogućem pilot projektu bili, prvi izneli i uvođenje računara i svega ostalog, prvi ćemo biti najlepši.